U svečanoj sali gradske kuće najbolji studenti Novosadskog univerziteta dobili su ugovore o stipendiranju. Iznos stipendije je 30.000 dinara. Smatram da za celokupnu državu i vladu Republike Srbije ovo nije trošak i pokazujemo da na ovaj način ulaganjem u mlade dajemo značaj mladima, pokazujemo koliko nam je bitno da mladi neometano se razvijaju u ovoj zemlji, da im pružamo šansu, dajemo im mogućnost da shvate da ipak država obraća pažnju i samim tim šaljamo jasnu poruku gde želimo i tražimo od mladih da ostaju u svojim gradovima. Grad Novi Sad obrazovanje uvek vidi kao prioritet u društvu. Kažem da grad Novi Sad aktivno radi na promociji znanja i obrazovanja. Grad Novi Sad ima potpisano nekoliko sporazuma sa univerzitetom u Novom Sadu, gde se omogućuje profesionalna praksa, odnosno profesionalno usavršavanje studenata univerziteta u Novom Sadu, kako bi stekli potrebna znanja za buduće, dakle, radno angažovanje, odnosno za rad u struci. Svakom mladom čoveku znači kada neko obrati pažnju na njegov rad i trud, saglasni su stipendisti. Meni mnogo znači ova stipendija jer zapravo pokazuje da je naš rad zaista poštovan, ali ono što kao i svaki drugi student očekuje naravno i u narednom periodu jeste da se na neki način pokaže da je on cenjen, da imamo priliku zaista da se uključimo negde i da ta naša znanja i zapravo pokažemo. Fond za mlade talente osnovala je Vlada Republike Srbije u želji da podrži najuspešnije studente koji su svojim radom, upornošću i trudom postigli izuzetne naučne i akademske rezultate.